mene interesuje to vaše prvo iskustvo. Ja znam kad sam prvi put vidio porniće, imao 15 godina, bilo mi je jako čudno, ali to su bili oni old school pornići, znači bili su kao manje više normalni. Znaš, imali su priču, ono, na kraju se uzmu, rode da jedno bebu i tako to. To je ono što, zavis, nedostaje današnjim, današnjim ovaj, jeli, a, znaš šta je današnjim sadržaju? Nema priče, nema, znaš, ono, možda ima, još uvijek postoje kratu filmovi sa pričama, jeste, ali, samo što ljudi biraju da ih ne gledaju, što potpuno razumem. Preskaču do određenja. Pa ne, nego kao, radije ćeš da izabereš nešto gde, mislim, gde je odmah akcija, jer kao, imaš 15 minuta u svom ono vrlo zauzetom danu zbog dece, zbog posla, zbog ovog blogio, kao hoćeš da ga isučeš i da završiš posao i kao to. Tako je, tako je. Znači kako je klincima kad to otkriju prvi put? Pa ja, na šta, prvo ne otkrivaju klinci tek tako i tek tako lako, to jedan klinac neki ono shvati da ima pristup tome i onda pokazuje drugarima. I ti uvek vidiš od drugara. Ja prvi put kad sam video pornić, bio je časopis, doneo je drugar i ja sam bio ubeđen da na kraju kada je kulminacija svega, ako shvatate ono money shot, ovaj, ja sam mislio da čika piški poteti i kao bio sam u fazonu. Ja mislim da podcenjuješ današnji klinci. Ja sam našao VHS i gledao sam na premotavanje. Ne kažem ja da su klinci sad manje pametni ili više pametni, snalažljivi ili manje snalažljivi. Klinci, ja mislim mnogo, da je to sve isto. Mnogo lakše dolaze do tih sadržaja. Mnogo lakše zbog telefona. Evo ja, ako ćemo među našom generacijom, to gledam na VHS-u. Prvi put jer je čovjek greškom ostavio meni i dve kasete, razumeš. Jedna je bila za mene sa crtačima, druga je bila s purnićima. Ja sam vam gledao sve dok izdošao Čalik ja kući. Razumeš. E sad možeš da viš kad si odavira crtači i purnić. Crtač i crtač. Ne samo to, nego sad hoćeš da pogledaš sve dok ne dođu Čalik ja kući. Gledaš prvi put i što je logično šta ćeš da uradiš, da ubrzaš sve. Zamisli kako je purnić kad ješ dodatno ubrzano. Razumeš da pregledaš. Sve. Šta sve ima. Da. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.